Poštovani gledalci, samo skuteri kanala, dobar dan i dobrodošli u Platinum Motors, uvoznika i prodavca za Yamaha skuteri i motocikle, a od ove godine i predstavnika Piaggio grupacije koja u svojim brendovima ima i Vespu, i Piaggio, i Apriliju, i Moto Guzzi. Vidimo se cele ove sezone i predstavljamo nove skutere za sezonu 25. Hvala prijateljima udruženja koji su svojim članovima omogućili brojne povoljnosti. Dolazi, ajde kažem, bukvalno facelift ovog modela, znači promenjen će biti prednji deo, ajde da kažemo da ne trošimo suvišne reči na sam T-Max, znači znamo da je u principu Porsche među maxi skuterima nešto što je specifično, što je traženo, što je uvek popularno. Što se tiče samog agregata, on ostaje isti, 560 kubika i više nego dovoljno za bilo kakvu varijantu, da li po gradu, da li za neka kraće putovanja, da li da zapalite na more ili da napravite neku dalju turu. Skuter koji je napravljen na bazi trkačkog motora, kojem je vešanje prilagođeno bukvalno da možete da vozite, znači ne da se vozikate na skuteru, nego da vozite kao, možemo da kažemo, neki poluprofesionalac ili profesionalni vozač. Što se tiče promena na samom skuteru za 25. godinu, Yamaha je promenila samo prednji deo, znači promenjeni su farovi, promenjeni su migavci i promenjena je malo ta prednja maska. Ajde da kažemo, malo su je naoštrili. Dosta je bilo priča i špekulacija o tome kada je promenjen dizajn od 21. godine, ona čuvena Aikula, i kada je došao ovaj model, dosta reakcije je bilo na to da je malo naružnjikav, da neće to da bude pitko, međutim, ljubitelji T-Maxa ne gledaju pretarano u to, dosta novina je uvedeno, kao što smo i videli sami, znači ta prednja svetlosna grupa je vrhunska, radi vrhunski posao, sve je full LED, tako da te neke stvari su ovde sad samo ulepšane i neka kozmetička unapređenja imaju za 25. godinu. Što se tiče samog agregata, rekli smo, nema nikakvih promena, i što se tiče tog nekog dela ajde kažemo kokpitu, u ovom za kormanom isto nema promena. Znači, dalje može da se koristi i da se napravi veza sa mobilnim telefonom, kada možete da koristite preko screen sharinga navigaciju, muziku, korišćenje naravno samog telefona ukoliko imate komunikaciju na samoj kacigi, i to je to. Ajde kažemo, to je nešto što je, ajde kažemo, najbitnije i najveća razlika. Naravno, kao i svake godine, dve boje ćete dobiti u tech verziji, dve boje dobijate u običnoj verziji. Tech verzija u odnosu na sve ostale verzije, dosadašnje, tech i obične, razlika je ta ista. Znači, grejači ručke, tempomat, grejači sedišta i elektropodesivi vizir. Mogućnost navigacije i na običnom modelu moguća, i na ovom za sada i dalje morate da je platite, neki $50, odnosno eura ako se ne varam. Jedina začkoljica je što mislim da još uvijek ne može da se plati karticom koja je privijena u Srbiji, znači morate da platite, odnosno kupite tu navigaciju karticom koja je od preko. To je nešto što je za sad još uvek nije rešeno od strane Yamahe, pošto je Garminova navigacija, sama ta firma u saradnji sa Yamahom je napravila sjajnu navigaciju, ali kažem, po meni, skromno mogu da kažem da je X-Max mnogo pametnije tu odradio, ne morate da plaćate, savršeno radi, samo instalirate aplikaciju i to je to. Dok recimo na T-Maxu mora da vam bude povezan telefon, tako da i to malo koči s obzirom da je premium skuter. Ako kupujete nov motocikl u Autopromet salonu u Beogradu, članovi udruženja dobijaju prvi servis gratis i svaki naredni sa 20% nižom cenom. Takođe, Moto kuća Platner vam omogućava 15% popusta na celokupni regularni asortiman moto opreme, Akrapović, Šad, Dainese, Alpinstar, VR46 program i tako dalje, kao i 20% popusta na servise vaših motocikala u Beogradu i u Novom Sadu. Uživajte u ovim benefitima tokom cele 2025. godine, a detalji su u opisu videa. Koja će cena biti i šta to sve ide uz jedan ovakav brend? Pa vidi, znači cena za tech model je bila jako blizu 16.000 ove godine. S obzirom da dolazi restyling, s obzirom da
je ta neka pobuda da malo rastu cene svake godine. Mislim da, pošto još uvijek nemamo zvanične cenovnike, to ćemo dobiti u januaru mesecu, visokih 16.000, možda niskih 17, što se tiče tek modela. Što se tiče običnog modela, mislim da će on biti tu negdje oko 13 plus minus nešto. Pravi razliku normalno čim je redizajn odmah će biti i pomama i oni to znaju i to se odražava i na samu cenu. Samim time, ajde kažemo, problem Balkana sa nabavkom modela koji su redizajnirani, odnosno novi, je to što je realnost da april, maj su tek rokovi kada možemo očekivati isporuku na naše tržište. Šta sam ja u stvari kupio dok vozim taj model i šta sam još to kupio kao podršku od strane vaše kuće? Pa vidi ovako, s obzirom da imate uz kupovinu svakog motocikla imate 2 godine garancije nevezano za pređenu kilometražu, pre svega, znači, ajde kažemo što se toga tiče, obezbeđeni ste, samim time kupovinom Yamahe vi ste pokriveni za celu Evropu, znači garancija važi bilo gde da se nađete u bilo kom momentu, bilo kojoj kilometraži. Što se tiče toga šta si kupio, pa vidi ovako, ako ćemo iskreno, kupio si deo, ajde kažemo, istorije, 20 i kusur godina T-Max je na tržištu, i kupio si stvarno nešto što je prvo ultimativno vozilo za Beograd, za gužve, nešto što će uvek na gasu da ti mami osmeh, tako da i kupio si nešto što je, ajde kažemo, sigurica što se tiče samo kvaliteta i agregata i svih ostalih stvari na njemu. Znači, T-Max uopšte nema neku istoriju kvarova niti bilo čega. Bagovi su se pojavljivali, pogotovo kad su bile one Vodafonove navigacije i sistemi za praćenje, tad se dešavalo neki bagovi, ali ništa nešto spektakularno da je bilo u opozivu. Tako da Yamaha što se toga tiče je sigurna i nema konkurenta po tom pitanju na tržištu. To je nešto što, ajde kažemo, sa tek opcijom ti dobijaš full paket za bilo koju tvoju potrebu za putovanje. Uvek ponavljam, da će biti u gradu ili će da bude neko putovanje na more ili do planine ili će da bude neka ozbiljna kilometraža od par hiljada kilometara kao što prave sa touring motorima. Da li će vaša kuća imati test model? Da, kao i svake godine Platinum Motors će imati testno vozilo. T-Max uglavnom dolazi sa Akrapović sistemom, jer je to, ajde kažemo, edicija koju mi pravimo, Akrapović edicija T-Maxa, da vi uz onako dobrano popust na sam izduvni sistem dobijate kompletnu priču. Znači, bukvalno posle toga možete eventualno da razmislite o koferu ili o naslonu i manje više to, jer sve ostalo imate, kao što smo rekli, tempomat, igrejače ručke, igrejače sedišta, elektropodese i vizir, navigaciju, komunikaciju sa telefonom, tako dalje, tako dalje. Ko su kupci T-Maxa? Dakle, da li su to uglavnom oni koji se vraćaju na novije modele, to su strastveni ljubitelji ovog motocikla, ili je sve više onih koji žele prvi put da se upuste u jednu avanturu sa T-Maxom? Pa vidi, ako ćemo iskreno, definitivno su to, da kažemo, povratnici, da ih zovemo povratnicima. Znači, ljubitelji T-Maxa, naravno, imaš dobar deo, pa mogu slobodno kažem više od 30% ljudi koji, izlazi novi model, ja moj prodajem stari, jako sam ga kupio pre godinu ili dve maksimalno, prodajem jer hoću da uzem novi. I stvarno velika većina ljudi je oni koji su već, ajde da kažemo, naučili i napravili ozbiljnu kilometražu na T-Maxu, oni samo nastavljaju tradiciju i drže se, ajde da kažemo, proverene priče. Što se tiče Novajlija, uvek imate strasti i ljubavi prema T-Maxu. Cena je ta negde koja raščlanjava te stvari, s obzirom na cenu i tek opcije i ove obične opcije, ona pravi neku razliku u odnosu na platežnu moć samog kupca i onda dolazimo na ono malo pre što smo spominjali, da li će neko zbog novčanog manjka ili ti deficita da se okrene prema AK 550 ili će malo da se zategne pa da kupi T-Max. U svakom slučaju, kogod ga bude kupio i kogod je vlasnik ovoga, zna da ima, ako ne najbolje, top 3 premium maxi skutera na svijetu. Rekao si da
Ok, što je i normalno, da strastveni ljubitelji ovog motocikla menjaju model svake naredne godine. Da li u vašoj kući može da se uradi onaj sistem staro za novo, da neko na lakši način dođe do novog modela? Pa vidi, može. Znači, mi jesmo, ajde kažemo, pobornici toga da se, ajde kažemo, pomogne i da ostane isto u priči. Naravno, gledamo da i nama ne napravimo medveđu uslugu, tako da uglavnom to budu do 2 godine starosti skuteri i da naravno nemaju neku istoriju udesa i svega toga. Tako da u principu gde znamo servisnu istoriju i da su do 2 godine starosti. Naravno, procenjuje se i daje se ponuda samom kupcu, odnosno prodavcu u ovom slučaju, i onda se, ajde kažemo, taj novac računa kao avans za sledeći i ide doplata. Vama svakako hvala i na priči sa nama i na predstavljanju ovih modela i podršci našoj kompaniji. Svakako mi uzvraćamo to. Znači, svi oni koji, ajde kažemo, preko vas dođu, imaće 15% popusta na kompletnu ponudu programa opreme, moto opreme, dodatne opreme za motocikle i naravno 20% popusta na servis. Od 2025. godine NMAX dobija i Tech Max opremu. Tako je, dolazi opcija i sa Tech Maxom, to je nešto što je novina. Iskreno prepostavljamo da će isto biti, znači ista varijanta i razlike da će biti u odnosu kao što je i kod X-Maxa i kod T-Maxa, znači taj neki samo nivo opreme. To su sedišta, rukohvati, alupatosnice, tu su neke, da kažemo, estetski detalji i boje, naravno, uvek se razlikuju boje. U mat opcijama su uglavnom bile boje koje su bile specifične i to su neke specifične boje felni kada dolaze u tek opcije. Pa definitivno, opet kažem, možemo očekivati ih posle marta meseca. Opet kažem, dostupnost tačno ne možemo da znamo dok dileri ne budu objavili sve te neke prvo cene da dobijemo, pa onda, ali praksa je do sada bila da novi modeli koji su napravljeni, koji su pretrpeli neke restylinge i to, uglavnom na području Balkana ili konkretno Srbije, stižu od marta, aprila, pa nadalje. Pogotovo te neke, ajde kažemo, tek opcije, što smo pričali o skuterima iz više klase. Što se tiče NMAX-a, bukvalno mini-mi verzija X-Maxa, i on je dosta, ajde kažemo, pretrpeo i on dobija, ajde kažemo, srce i dušu od X-Maxa. Što se tiče elektronike, agregati ostaju na 125 i na 155 kubika i definitivno jeste jedan od ajde kažemo, slađih i najtraženijih malih skutera na tržištu. Opet kažem, ima dosta konkurencije, ali Yamaha sa svojim agregatima, potrošnjom i svime time što nudi, samim time i naziv sam brenda, daje sigurnost svakom od kupaca da zna da kupuje nešto što je najbolje na tržištu. Pa za ovu godinu nema nikakvih, hajde kažemo, vizualnih promena što se tiče X-Maxa, dobro poznati agregat od 300 kubika. Dosta ljudi je pitalo zašto su izbacili 400 kubika, zato što si kao kubikaža, pa jači je, pa oporo. Yamaha je definitivno napravila sjajan neki rez, izbacila teži agregat, ajde kažem malo ružniji deo, zato što zbog samog agregata zadnji točak je morao da se smanji, auspuh je virio, dosta je teži bio. Jedino što je lepše bilo je što imao prednja 2 diska u odnosu na 300 koji ima 1 disk. Međutim, ono što je dovoljno i jeste dovoljno je taj 1 disk, tih 300 kubika toliko dobro radi posao, minimalna stvarno potrošnja otprilike od nekih 2.7 do 3.2, sad zavisno od vaše, ajde kažemo što bi rekli, za automobile, kako vam je teška noga, koliko vam je laka ruka, na osnovu toga vam zavisi koliko vam je potrošnja. Najveći ili jedan od najvećih tovarnih prostora gde bukvalno mogu da stanu 2 full face kacige u nekim normalnim veličinama i obične full face kacige, ne sa pikovima i slično, i neka recimo torbica. Imate opet 2 otvora gde opet možete neka dokumenta, mobilni telefon da ostavite, i ovde postoje, kao i kod Maxa, postoje 2 verzije, Tech i obična. Sad, kod X-Maxa je dosta veća razlika u odnosu Tech i običnog. Običan, kao što je model koji ovde imamo sad trenutno u salonu, ima samo jedan displej i na tom displeju su svi podaci koje možete da vidite, i brzina, i temperatura, i obratni moment, i spoljašnja temperatura, i napunjenost akumulatora, i da li imate dolazni poziv, da li je spojeno sa telefonom ili nije, i tako dalje, i tako dalje. Sedište je obično, ajde tako kažemo obično, tegići su obični i nema onih što mi to zovemo alupatosnice.
Tek opcija dolazi sa 2 displeja. Vi na gornjem displeju uvijek imate brzinu, gorivo, obrtaje, sat, a donji displej je u stvari taj koji pravi razliku, a displej je color, TFT, i na njega možete da ostvarite komunikaciju sa telefonom i da prebacite isto preko screen sharinga mapu, muziku i komunikaciju sa telefonom, odnosno preko interkoma da vidite ko vas zove, da otvorite vezu, prekinete vezu i tako dalje. To pravi razliku. Sedište ima silikonske, ajde da kažemo, pedove, odnosno uloške koji su na sedećem delu, dosta je prijatnije, lepše izgleda. Ima te, ajde kažemo, alu patosnice, imate lepše malo tegiće i ima taj badge, odnosno oznaku TEK. Boje su isto specifične za TEK verziju u odnosu na običnu, ali kažem, najveća razlika je ta 2 displeja i mogućnost korišćenja navigacije. Sad, dolazimo do onog momenta šta će kome navigacija za motorom, ne može da gleda i da vozi, da se opusti. Ok, jeste, ne bi trebali da gledate i svaki put kada palite skuter, uvek vam stoji obaveštenje da obratite pažnju na put, a ne da gledate dole. Ali u svakom slučaju dobra je stvar, pogotovo ako negde idete prvi put, ako putujete ili nešto, da imate navigaciju i da možete da skrenete pažnju na to, da vidite gde treba da skrenete, gde treba da stignete, koliko vam treba da stignete i tako dalje. Naravno, opet, da li puštate muziku ili ne puštate muziku, to je sad već ono kako ko voli. Saša, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste došli kod nas.